Ali mi stalno govorimo da je kultura u stvari baza, ne nadgradnja. Da li se vi slažete sa tom pričom? Ja ne da se slažem, nego tvrdim da je tako, a ono što je sada kod nas, kultura je malo skrajnuta, ali vrlo brzo će da se povrati i to je ono što nas najbolje predstavlja u svetu. Nekada smo imali kulturne centre po svim velikim gradovima sveta, što je bilo izvanredno. Mislim da će sada ponovo da to sve krene, jer mi imamo i vrhunske likovne umetnike i književnike i da ne idem dalje, ali imamo stvarno vrh kad je u pitanju kultura i umetnost. Vaše slike su putovale celim svetom i u stvari prenosile duhovnost ovoga prostora. Gde ste najdalje otišli? Pa ja sam putovao po celom svetu i video sam da je kultura i umetnost vrlo značajan faktor jedne države. A živeo sam 25 godina u Njujorku. Možete da mislite, kad sam došao u Njujork, oni mi kažu ima 100.000 umetnika koji su došli iz celog sveta i 600 galerija samo u jednom gradu. Pa to je bilo fenomenalno. I onda sam ja mnogo toga naučio u svetu i stvarno tvrdim da je kultura i umetnost jedne nacije baza, kao što rekoste, ili osnova svega onoga što se zove ta nacija. Drugim rečima, najbolje predstavlja tu naciju širom planetu.